kad smo bili u Francuskoj, pa bio je švedski sto, pa smo seli mi da doručkujemo i oni su sad doneli nama hleb. Mi smo to za sekundu pojeli. Oni opet donesu korpice sa hlebom i opet to sve pojedemo. Pokupimo za sekundu. Onda je došao šef sale i rekao, o la la Bosnija, znaš kao mi smo se toliko i dan danas, kad je ovako, kad nestane hleba, rekao, ja la la la, Francuzi, oni jako malo jedu hlebo, Da, a mi a mi dosta, pojedemo, mi bar dosta baš, hleba. baš. Danas smo ponovo posjetili Brčko kako bismo bolje upoznali jednu gospođu s kojom smo već radili jednu priču. Vjerovatno ste gledali našu sarmu Milankina, sarma Jelin, da. Danas smo došli kod gospođe Milanke Čaber kako bismo napravili priču o njenom životu, jer sam ja u toku našeg rada na sarmi, pripremi sarmi, shvatila da je Milanka veoma zanimljiva osoba, da ima bogato životno iskustvo, da se bavi svačim nečim, te smo dogovorili da napravimo priču. Evo, mjesec dana je otprilike prošao, mi smo došli kod Milanke. I Milanka, dobar dan. Hvala vam što ste ponovo odvojili vaše vrijeme za nas i evo, recite nam kako ste nam. Dobar dan i vama. Hvala vam opet što ste odvojili svoje vreme i došli ponovo u Brčko da posetite moj dom. Evo Milanka, predstavili ste nam se prošli put, ali sada možemo malo više o vama, vašem životu. Ko je zapravo Milanka Čaber? Pa ovako, ja sam Milanka Čaber, rođena sam u Šapcu, to je jedan prelijep jedan grad u Srbiji. Onda normalno udala sam se. I pošto mi muž bio iz Brčkog, doselili smo se. Udala sam se 86. kraj 89. smo se doselili u Brčko i tako je započeo moj drugi život u Bosni. I kakav je život u Bosni, onako, koliko se razlikuje od života u Srbiji ili sve je to tu negdje što bi se Pa sve je to isto, sve je to isto. Mala je razlika između Srbije, mog grada Šapca i grada Brčkog. Šabac je isto na reci Savi, protiče, prelep je grad, a i Brčko. Bio mi je, kad sam se tek doselila, malo mi je bio onako siromašan. Međutim, Boga mi sada je sve lepši i lepši grad. Nadam se u buduće da će biti još lepši, s obzirom da će ovi naši političari, predstavnici naši, da će izgraditi Brčko, da se ponosimo sa tim gradom. I Milanka, evo, u međuvremenu dobili ste i djecu, dva sina. Dva sina, Da. jeste. Dva sina, jedan 87. godište, drugi je 90. Pa eto, oženili se oba dvojica. Imam po dvoje unučadi, od jednog i od drugog. Imaju curicu i muških. Tako četvoro unučadi. A godine prolaze, tako šta ćeš, vreme. 31 godinu ste već ovdje u Brčku, ma 35 godina braka imate sa vašim suprugom. 35 godina, Da. jeste baš tako, 35 godina. Mi smo se upoznali u Šapcu. Ja sam završila osnovnu i srednju školu u svom rodnom gradu i počela sam raditi. 2 godine sam već bila zaposlena. Međutim, što kaže, takva sudbina. Njega sam upoznala i uzeli smo se, živjeli smo tamo u Srbiji i onda smo takva okolnost je bila da je se on, želja mu je bila normalno, povukao je njegov grad, to je sasvim normalno. Pardon. I doselili smo se u Brčko, tako da smo dan danas skupa. Za sada, hvala Bogu, nemamo problema, ipak su godine iza nas. A ne, nikad se ne zna, nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. A vi ste, Milanka, i mnogo aktivni. Članica ste udruženja i to 27-28 godina, skoro pa koliko udruženja i postoji, udruženja ovdje u Brčko žena Bošnjakinja, Da. ali ste i predsjednica mjesne zajednice, vaše stari rasadnik i Da. još svašta nešto ste mi spomenuli prošli put, ali evo, te mi nisam mnogo upamtila toga, zaboravila sam, oprostite mi, zaboravila Ništa. sam neke stvari, pa evo, šta sve Milanka danas radi? Pa, s obzirom na te okolnosti posle rata, normalno je, rat je, ispatili smo se, druženja nisu postojala toliko, Bog zna. I kad je se osnovalo udruženje Bošnjakinja još na početku,
koje nije bilo registrovano odma, normalno. Sva je ta, kako da kažem, pomoć od žena je bilo dobro došlo borcima, porodicama od poginulih i sve. Tako da smo mi bile aktivne, neko je nešto, ako je bio u mogućnosti više da spremi šta hrane, da odnese u bolnicu, da opere veš borcima koji su bez familije ovde. Znači sve smo se trudili, pleli smo čarape. Ja pođem sama o sebe, naplela sam se čarapa, što kaže, halal bilo svakome, oprala sam tog veša, bez obzira, ja sam sa porodicom bila ovde u Maoči, kao izbjeglica, taj nesretni rat. Tako, hvala Bogu, ostali smo živi, daje Bog da svako ostao živ, ali Bože dragi, sve uzalud bilo. Opet ostajemo da živimo skupa. Tako godine su prolazile, vratili smo se u svoj grad. Normalno sam nastavila u tom udruženju biti još aktivnija. Borili smo se za prava žene, pomoć, znači, deci koja su bez roditelja, raznim radionicama, psihoterapijama, dosta je bilo stresa. Znači, sve smo te aktivnosti se borili da bi, što kaže, nakon 27 punih godina, 28. je, i nadam se uspehu našem rada. Imamo razni radionica, znači i tkanja, i pletenja, heklanja, svašta smo nešto, sve se radi, međutim, slabo nam je tržište što se tiče toga. Svako voli kupiti ono iz kineske radnje, što kaže, nego naš ručni rad. Da se puno truda za to sve, ali eto, Bože dragi, šta će. Fino je se družiti, znači ta moja aktivnost je sa ženama druženja, mada hodala sam čitav svoj život i dok sam bila i kod roditelja, obišla sam, što kaže, i gradova po bivšoj Jugoslaviji, država raznih. Međutim, sa ženama je malo drugačije, malo je veći cirkus, što kaže, smeh, razonoda sa njima. Zabava, bravo, baš tako. I upoznavanje sa drugim udruženjima van BH, znači u BH, ja mislim da smo obišli sva mesta, razni sajmovi. I tako, znači, sve to ide, pravljenje zimnica raznih, znači, što se krene od sokova, džemova, povrća, sve, znači, to radimo, trudimo se da što više uradimo, da ako se može šta prodati, prodamo, ako ne, onda to je dobro za našu porodicu, gledamo, ja polazim sama o sebe, ja sa svoj proizvod koji radim, gledam da to bude bez herbicida, znači pretežno samo ono stajsko đubre što se stavi, to je to pretežno. A proizvodite mnogo vaših proizvoda, hrana, voće, povrće, pa pravite džemove, pravite razna jela od tih svojih proizvoda, pravimo. Da, i plus neke ručne radove. A evo, gledamo u vašu sobu, toliko je zanimljivo opremljena. Otkud vam ideja za ovo? Pretpostavljam da je vaša. Pa šta ti ja znam, da vam kažem iskreno, i prije rata sam ja ovo isto volila. I imala sam, znači, dosta tih svojih radova. Ovo su mi radovi od prije rata, koje su mi bili kod majke. Da. Tako da, normalno, ono što mi je ostalo, propalo je, nema, znači, nema toga više. I onda sam od majke, puno sam volila, od nje sam puno naučila. Heklati ne volim. Da vam kažem iskreno, ide mi na živce to. Dobro. Plela sam dosta, najviše sam čarape, pape, to sam najviše radila, šalove, kape, to sam nekad. A vezla sam stvarno što se tiče toga i na kraju najviše sam i šila. Preko dana sa decom, deca su bila mala, onda u noći puno sam šila, međutim više čovjek nešto malo izgubi volju, kako godine idu, stariješ, pa više i ne možeš im da radiš toliko ko što si radio dok si bio mlad. Ali počne da vas zanima možda nešto drugo, pa ste vi u međuvremenu počeli, jeli da tražite ove, kako neki bi rekli, starije ove stvari to. Otkuda želja za tim? Imate mnogo ovdje nekih starih stvari. Da. Imam puno tih starih i bakra, nešto smo kupovali.
po pijacama, znači ima po guvljacima, kupi se. U Srbiju kad idem isto imaju tamo, pa kupim, nešto dobijemo od prijatelja, od familije. Od svekrve sam svoje rahmetli dobijala isto, ovaj što je ona imala, ona se nije pomerala sa svog ognjišta, od nje sam isto puno dobila. Pa ne znam ni ja, uvijek sam imala taj, i pre rata sam imala jedan kutak svoj, gde volim da se odmaram na svome heklani ovaj, plahte, koje su bile, ne heklane, pardon, nego su bile vežene dole sa heklanom čipkom, koja se, i kad ti nju staviš, preko toga staviš ponjave, pa sedneš ovako malo, ono, uživaš u tome, baš uživaš. Ja nisam sa sela. Ali jes moje porijeklo, moje deca sela, što kaže, nemo, mi nismo, što kaže, čisti građani. Ali bez obzira, ja obožavam, mislim, selo obožavam, volim i grad, to sasvim normalno, ali ljubav je neka, povuklo me, ne znam, nija da mi je svoj odmor. Ja se odvučem u svoju sobicu, uzmem nešto čitati ili nešto raditi, nešto što se može raditi u ovoj prostoriji, nešto šijem ako mi treba, mašinu stavim na sto, sašijem, tako da zatvorim svoja vrata, zaključam čak da mi i unučad ne dolaze, da me ne ometa i dođu ni pa nano, nano na vrata. E, znaš, ja čujem kad snaha viče, nema nane, hajte ovamo. Čim je zaključana soba, znaje da nešto radim u sobi. I onda se ja ovdje fino odmorim, legnem. Znam, Boga mi zaspati ovdje. Da, u ovoj milini. I zaspim. Znači, ovo je neka vaša oaza mira. Oaza mira, da. Bravo. Tako. I koliko dugo, otkad u stvari prikupljate ove stvari? Rekli ste vi, imali ste neke od ranije i to. Ali kada ste baš odlučili da opremite čitavu jednu sobu u time? Pa ima jedno, ne puni 20 godina. Tako, jedno 20 godina ima. Ovaj... Tako taj sam namještaj sam dobila od jedne svekrvine prijateljice, Hrvatica je ona. Ona je to poklonila nama u ratu, to je nekad bilo nešto ekstra, što kaže bio je starinski kredenac, onaj stari, sam je žao što sam ja to razmontirala, pa sam ja to njega šmirglala, farbala, kad smo trebali se vratiti kući, ja sam to da unesem nešto novo ili drugo ne imaš, ništa drugo, onda daj to, pa si sredio fino. Tako da nisam željela da se to izbaci iz kuće, znači ostaje mi to, pa ne znam, posle moje smrti da će snahe to zadržati ili izbaciti ovo sve, ove moje ovaj, džiđe, o tom potom. Bitno da vi sada uživate u tome i ovako, rekli ste nam evo sada da tako šmirglate i to radite isto. Otkud ovaj ideja, želja za tim, kako ste naučili onako da to popravite nešto, pa prepravite? Šta ti ja znam, i kod roditelja kad dok sam živjela sa njima, uvijek sam nešto volila čeprkati. Onda u školu kad sam išla imali smo predmet koji smo to radili, uvijek sam to nešto volila, više te muške poslove nego ženske. A dobro. I tako, i onda kad kupiš nešto na pijaci, evo, bude slika okolo, pa ja to nju fino i šmirlam, pa onda s mužem, de, hoćemo li ovako prefarbati u tu boju, pa de da ide sve jednako nam, da bude ta jednaka ista boja. I onda se mi to dogovorimo fino, sredimo, ofarbam, ako treba prefarbati neku sliku, kompletno lakirati, da je zaštitiš, da bude što duža, jer imam neki koje su stvarno jako stare i... Znači, dočekujem. Čak imam jednu koja je bila ko svekrve kad smo se ja i Admir uzeli. Znači, to je nekih 35 godina kad smo se ja i on uzeli. Kupili smo, jer je bila jesen i mi smo kupili tu sliku koja je i dan danas. Tako da sam ja nju lakirala da bi zadržala što duži to da bi ostalo. Tako ja ću preneti, to djeca znaju. Tako da i oni ako žele da sačuvaju tu neku našu uspomenu zajedničkog života, da sačuvaju, ako Bog da. Da li imate neki najdraži predmet? Da li bi možda za tu upravo sliku mogli reći da vam je jedna od dražih? Pa da vam kažem, pa jeste. Ipak je to neki početak našeg života zajedničkog. Bez obzira, i deca su, što kaže, deca svako imaju svoja vrata. Ali kad ja uđem u dnevni boravak, pa ovako direktno tu sliku pogledam, nešto mi malo ovako, želja me kao malo mine. Za prošlim, jeli, danima. Da, za prošlim danima, mlađim danima. Da. Ali eto, Bože dragi, zdravlje još služi, hvala Bogu, dobro sam, mogu još raditi i volim.
Najviše u tom letnjem periodu, u stvari od kad počne proleće sejanje, volim puno sejati, da posijem njive. To ste nam spominjali i prošli put, da sijete, da ste čak i ruže sijali. Jesam i ruže sam, imala sam po 2500 komada ruža, sam zasađenih. Pa eto, borimo se, znači sve ovo što smo stekli, stekli smo sa svojim radom, znači nema ništa. Tako smo vaspitani jedni i drugi u toj porodici. Znači, ne ukrasti, znači, trudite se, zaradite sebi, nemojte nikad biti nikom zavidni. Što god više nekom pružite, Bog će vama više dati. I onda, to su mi uvijek riječi mog pokojnog oca, šta kaže, nemoj uzeti tuđe, a ne daj svoje. Ako hoćeš šta da nekom pokloniš, pokloni mu od srca. Ako ćeš mu pokloniti i poslije ti biti žao, nemoj davati. I onda to su te reči od tih svojih roditelja. Znači, da se moraš, nemoj džabe sediti, nego idi, radi, pridonesi nešto u kuću. Da. Tako da imam tog zemljišta, pa zasijem tu baštu, sejem bamlju za prodaju. Imala sam po 750-800 kvadrata bamlje. Radila sam dugo u jednoj firmi. Više ne radim, napustila sam. I onda sam se više posvetila njivi, što kaže, u tom slobodnom vremenu, pored svoje aktivnosti koje imam pri mesnoj zajednici, imam ih malo previše, ali opet nađem vremena i za njivu i jednostavno se tamo odmorim. Neke motika kopati, nekako, kako bi čovjek rekao, odmori svoju dušu. Vidite, nisam ja neopravdano mislila da ste vi mnogo vrijedni, svestrani i sad me zanima kako uopće stignete da budete aktivni, da budete predsjednica jedne mjesne zajednice, ali spominjali ste isto i Merhamet i Crveni krst, čini mi se. Pa jeste, ja sam skoro, bila sam inače, od kad smo se vratili, uvijek sam bila u mjesnoj zajednici aktivna, uvijek sam se trudila da pomognem i starim osobama, tim svojim komšinicama. Vremenom izabrali smo za predsjednika mjesne zajednice, sad će, znači godinu je dana već od kad sam predsjednik mjesne zajednice, međutim ovaj virus je učinio svoje, nije se puno ništa gradilo, ali nadam se sad ova godina da će se nešto uraditi. Borimo se, volila bi da mi mjesna zajednica cvate. Gledam da svakom pripomognem, bilo šta. Kad je počeo taj virus, svaku osobu koja je bila stara, sama, što ja znam na mjesnoj zajednici koje nemaju familije svoje blizu, uvijek sam ih otišla na vrat, ako vam šta treba, slobodno mi kažite. Doneću vam i vodu i hranu, bilo šta. Slobodno mi se meni možete obratiti, znači ne mora se to da se zna u javnosti. Da neko zna sa strane šta sam ja tu uradila. Znači, to može ostati među nama, kome pomognem. Mogu ja reći ovako, pomažem, ali nikad ne bi rekla ime o kojoj se osobi radi. Da, da. Stigne me to, šta ti ja znam. Kad je podjela, ja sam tu aktivista u tome Merhametu već godin, već poduži period. Gledam svakom da se izađe u susret. Znači, najbolje znam ocijeniti kome treba. Mada nekad i pogriješim, što kaže, što se ne bi trebalo dati, dam, da ne bi ispala neka svađa i šta ti ja znam. Ali eto, Bože dragi, eto i u tom i Crvenom krstu isto, zna se već šta radi se u tom Crvenom. Te aktivnosti takve nisu one svaki dan. Mesna zajednica je mesna zajednica, za nju moram imati vremena, svoje poslove, znači neću ništa raditi, ja dok ne obavim sve prepodne, znači dok rade ustanove, da se nešto izgradi, uradi, ide im stalno na vrata, moram da dosađujem, jest malo, moraš biti malo uporan, ali dođe popodne, pogotovo sad ovaj period kako dolazi leto, imaš, dok se ne smrkne, imaš svašta nešto da uradiš. Podom dođe mi prijateljice da mi pomognu, de Milanka ne moraš bo ona sama, de i mi ćemo ti pomoći. Imam te mašine za na placu za mlevenje jabuke i cedim to znači od prirodne jabuka koja nije prskana. Imam ja svoje, imamo svojih prijatelja koje ne prskaju, pravim pekmez pa mi dođu pomognu, pravim sirće od divljih jabuka, imam jabuku ovdje u dvorištu koja je tu. Ovu godinu 2020. napravila sam sirćeta i haj sa jednom prijateljicom, isto same smo omlatile, oprale, odvukle, samlele,
Muž mi je sam pomogao, upalio je svetla produžnata kabla da vidimo je li to kasno noć. Da vidite noć. Da radite i noć. Ni noć, znamo ostati do 12 do 1 sat. A pekme znam peći i do zore. Znači, po čitavu noć znam kad se nastavi, dok se ne upekne, po čitavu noć. Vi prodajete vaše proizvode, je li tako? Pa, prodamo. Da li onako kaže, na sajam kada posjećujete sa udruženjem? I ovako i kući ovako, možda neko i ovako, zna. I ovako, pretežno sve zna, pošto ja to već godinama radim. Nisam imala ove mašine, imam jedno 3-4 godine, pre sam sve vozila jabuku drugome, da mi drugi tu, pa dok se ja napatim da odvezem, pa vrati tu širu nazad, pa tam vam, onda sam odlučila i našla sam te mašine i kupila sam te starinske. Vidjet ćete, imat ćete priliku i njih da vidite. Da. Tako da sam to, trudim se. Znači, jede moja familija, zdrav proizvod, zdrav, a Boga mi onaj ko kupi, znači ja mogu garantovati za svoje proizvode. Tako pravim i džem i ošipa isto, pa razne te sokove. Naprimjer, pravim i od trnina, zađem tamo u šiblje, sva se izbodem, ali je to, znam da je to kvalitetno, dobro, zdravo i pravim to isto tako. To me život naučio, kad je bilo u ratu, ti si morao da radiš svašta, što kaže, kad ti nemaš, a Bog dao rodilo, a niko ne može da, neće da koristi, onda ja poberem to sa mužem, djeca su bila mi mala. Donesiš, uradiš to i Boga mi dobro dođe, nemaš ni novca toliko da kupiš, jer je to jako skupo i onda te nužda, zakon menja što kaže svet. I vi ste se naučili sve. Naučila sam se sve. Iako gradsko dijete. A pa Bože dragi, sve se može, znači svako ko želi i hoće može da nauči, to ništa nije teško, ja to mogu reći svakome, ništa nije teško. Znači, i uraditi na njivi i pripremiti zimnicu kompletno. Znači, ja ove godine imam zimnicu kompletno za svoju porodicu. Znači, djeca mi, unučad mi moja jedu zdravu hranu, pekme, sokove koje sam napravila. I sokove sam pravila i od kupina, i od zobe, od bagre mešala sam, od višnje. Znači, svašta sam nešto. Ta dečica moja, znači, unučići popiju zdravo moje i onda ja njih premontiram, ako im se nešto ne sviđa, skuplja im se usta, trnina skuplja usta, ja njima ono malo i Boga mi to je rekao, dobro, bit ćete jaki, snažni, ko nana, ovako je, znaš, i onda oni hoće, znaš, tako da, moramo se boriti. Da. S obzirom da ste mnogo putovali, zaista, i onako da se mnogo družite, da li imate neke anegdote, da li vam se nešto smiješno dešavalo, zanimljivo, nešto što vam je baš ostalo onako u sjećanju, čega se znate da nas prisjetite možda što vas nasmije ili tako? Pa šta ti ja znam, ima tako ti stvarčica što kaže, puno takvih ja na primjer kad treba, ja se inače bojim vode. Ja u vodu ne sme more, ja čitav život sam, što kaže, idem na more. Pored rijeke živjeli i pored rijeke, ali se bojim. Da. I kad odemo porodično, ja u vodu do kolena i dalje, ne, nikako. Međutim, kad smo otišli za Tursku i sad treba Bosforom da putujemo, da se vozimo brodom, kako ću ja sad niti mi je muka da ostanem, da čekam ih, niti mi je muka. Ja sam jadnica ušla i sve sam gledala gore. Kaže, de pogledaj normalno, ja ne smijem nikako onu vodu. Tako da sam se sa njima malo i opustila sam se da mogu malo i na toj vodi. Inače se bojim, mene je strah, bez obzira. I kad odemo na more, mene je strah, ali sa njima onaj malo cirkus, smeh. Tako da to malo zaboraviš, taj strah. Uspiju vas opustiti. Malo. Da vi zaboravite malo. Malo, ono u telu, ono drhti, ali dobro je. Znači, bilo je svašta, uspomena raznih nositelja. Uspomena raznih, svega šta ćeš. Bilo je i teških vremena, ali eto, Bože dragi, dobro je, što kaže, mašala, što bi se reklo. Da li biste možda mogli izdvojiti neki najdraži period vašeg života? Ne znam šta da kažem. Periodi su pa rađenje dece. Znači, prvog sina kad sam rodila, bilo mi je drago. Drugo, kad sam trebala da rodim, molila sam Bogu sam da ne bude žensko. Više sam volila muško da ne bi ono patilo. Znaš, jel ja pođem sama o sebe, problemi su uvek, joj kako će biti, i muško je drugačije, muško.
To mi je bilo ta dva puta mi je bilo drago baš ono. Međutim, kad su mi snahe trebale da se porode, znala sam obadve da nose curice, tad mi je bilo baš drago. Rekao, drago mi je zato što će imat ću ja kao da je to moje, ali je to moja unučica. Međutim, još draže što ga ja neću, da ga ja se brinem toliko, ipak su, imaju svoje roditelje koji će se brinuti o njima. Tako da mi je Bog podario i tu žensku decu sa moje dece, znači, unučice te moje, imam još te dva unučića, znači to su mi najdraži trenuci mog života. Kažu, unučad se mnogo vole, skoro pa kao i sva djeca, neko kaže, pa kao da ih i više volim, je li to istina? Pa ima, znači ako imaš vremena da posvetiš više malo pažnju i njima, dok si sa djecom nisi imao puno vremena da posećuješ toliko pažnje, borio si se kroz život da ti je sam da radiš, međutim sad imaš malo vremena i za njih, ono malo, moraš ih malo pričuvati. Snahe imaju nekih obaveza da odu, da ja njih malo pričuvam. Malo se Boga mi proderem na njih, znaš. Pogotovo Straga curice. Nana ja, biti, a? A curice viču, nemoj Nano, ti nas moraš da voliš. Mi smo tvoje unuke. Znači, tako da ti malo ono srce, onda ja po njih zagrlim. Poljubim i meni srce omekša, a ufreko, super, onda šta ćeš tako. Dečica su to. Da. Tako. Život i mi nismo bili bolji ništa, da, bez obzira. Da, da. Znači i moja je majka sa mnom verovatno imala problema i svi mi imamo tako, to je sasvim normalno. Deca su deca, samo nek su živa i zdrava. I svi mi. I svi mi, ako da. Bog da, svi zajedno. Eto, hvala vam, bila je ovo još jedna pozitivna, fina priča, životna priča Milanke Čaber, ovaj put iz Brčkog. Milanka, hvala vam na kafi, na soku, na onom ukusnom jelu koji ste nam pripremili i za koji ćemo možda kasnije tražiti recept, pa možda doći i snimiti, ali o tom potom, je li tako? I da, svakako ćemo vjerovatno doći još jedan put da mi snimimo onako kako vi nama pripremate. Spomenuli ste, je li, džemove, pekmeze i da pravite širu, je li tako jeste, se to jeste, kaže? To je ide pekmez od tucanih jabuka. Da. Okay. To ljeti nekada na vašim mašinama. Znači, to je dođu u stvari septembar mjesec, kraj avgusta, septembar mjesec, to kreće sezona, doće moje prijateljice sa mnom zajedno. Odlično. Oberemo, operemo i onda se melje, cedi, jedna kuha meša, loži vatru i tako onda. Osjećam da je to organski, pravo žensko druženje. Baš žensko druženje. I to bude zabavno. Pa zabavno, da. Jeste, zabavno je. Tako šta ćeš. Ja vama samo na kraju mogu vam se zahvaliti što ste opet i vi došli ponovo u ovaj naš grad, u moj dom. Što sam pripremila, uglavnom je domaće, prirodno. Ukusno sve. Ukusno je. I opet, ako Bog da, opet ću vas ugostiti, nikakav nije problem. Ovom prilikom mogu da sam se zahvalim vama, vašoj televiziji, da se zahvalim i pozdravim sve gledaoce, da budu živi i zdravi, da se čuvaju, da povedu malo računa na sebe. Treba jesti malo zdraviju hranu, koji kutik zemlje, ako imaju malo nek zasade svoje baštice, nek kuhaju jela, nek spremaju kao ja i kao moje prijateljice. I to bi bilo to. Na kraju ništa više. Hvala vam mnogo i još jednom Milanka. Eto, to bi bilo to iz našeg lijepog, predivnog, sunčanog danas Brčkog. A mi, dragi naši gledaoci, do narednog slušanja i gledanja, šaljem vam mnogo pozdrava.